svako hrabrog srca, što za ovu zemlju kuca, ova pesma dočas stići će. Skasit ćemo vas barabe, kao čizbom buba šabe, zadnji dan se prima kol. Ovo je revolucija, pred vašim vratima. Danas je gospodina Nebojša Simeonović, frontman kultnog benda, nekada kultnog benda, sada nažalost malo manje, Jai Le Bu. Ali ono što je bitno, učesnik skoro svih protesta do današnjeg dana. Gospodine Nebojša, dobar dan i dobro vi nama došli. Kažete vi nama, pričali smo baš, vi ste učestvovali od samog početka, ali tako? Od 9. marta, pa čak od i od 80. godina. Da, da. Da li možete postaviti nešto, šta je zajedničko svim tim protestima još od onda do danas? Pa, zajedničko je to da su ljudi verovali da mogu da promene stvar na ulici. Verovali su nekim ljudima koji su ih vodili. I uvek su posle toga bili razočarani. To je neka stvar koja se ponovila više puta. Ja sam bio učesnik svih tih demonstracija, bio sam možda jednom od prvih skupova opozicije, sećam se, to je bilo kod Konja, još pre 9. marta. 9. marta sam isto bio, mislim, tad smo kao verovali, u tu neku priču koju je ono kao Vuk Drašković tad kao predvodio SPO, ja sam radio nekim izborima za SPO. Međutim, to se, evo, dovoljno da pogledamo sada gde se nalazi taj gospodin i njegova supruga i kako su oni fino prošli u celoj toj priči. Tako da, ta priča se nastavila ono posle i svim sledećim nekim protestima, ja, na primer, sećam se 97. godine studentskih protesta. Tad smo isto dosta svirali smo na fakultetima, na filološkom, u amfiteatru i na PMF-u. Tad su studenti bili zatvoreni u fakultete i mi smo svirali kao bend i eto, mislim, sve tako dalje i dalje. Kažite mi, evo, mi smo tu negde slične generacije, ali ajde da podsjetim ove klinice danas i one koji misle danas da ovo što gledaju i ove demonstracije, da je to prvi put, ne znam, neka dobra energija, ono.
Kako je to bilo 9. marta? Šta se očekivalo? Šta, izašli ste na ulice i šta ste očekivali, kako da gažem? Koje su nadanje bile? Pa, prvo da podsjetim ljudi da su to bili, da su to bile demonstracije protiv petokrake, ne znam sad koliko ljudi to znaju, gde se traže ono kao smena tog jednog partijskog zapravo sistema koji je ovde bio od, za vreme Tita, pa se nastavio u stvari preko Saveza komunista Jugoslavije, Srbije, nije bitno. A s druge strane bio i protest protiv televizije i laži sa televizije koji dan danas imamo, znači to su objektivno da čak i gori nego što su bili ovdje. Da, to je znači nepromenjena stvar, ono, TV Bastilja, ono, kako se to tad govorilo, ali bilo je to ono kao ozbiljna energija ljudi u to vreme i bilo je to dosta ljudi, na primjer, koji su to shvatili kao neku pobunu protiv rata koji je kao trebao da dođe, znači u neku ruku možda je bilo i malo pomalo, da kažem, antiratno. Međutim, to je ugušeno, znate već kako je to bilo, ono, tenkovi, dum i zdravo. I poslije, pogotovo, na primjer, 97. godine, za vreme studentskih protesta, to je ogromna energija mladih ljudi koji su želeli opet neke promene. Takve energije ja sad ne vidim mnogo kod studenta, mislim, kod današnje nove generacije. Mislim da je ona nekako, znaš, više udubljena u svoje telefone, ono kao, nego što razmišlja bilo čemu, znaš. Napravljene su te zone generacije nove, u neku ruku. Pa dobro, ali, kad pričamo o tome, nismo li mi onda isto bili malo zombirani tom pričom, o nekoj slobodi, ne znam, zapadu, ona čuvena priča, čim skinemo Miloševića, dolaze Stonsi da sviraju, ne znam, koncert i to. Ako nema 100%, pa jesmo, naravno. Simo je bilo ono, da ne idemo, ne znam, Budimpeštu ili tako, Bili smo svi utopisti u neku ruku, jer, znaš šta, svako je imao tu neku svoju viziju slobode, znaš, za koju se borio. Jer to nije bilo nekako jasno prezentovano, to ću da kažem. Tako da, na primjer, neka moja generacija, moja ekipa, ljudi oko mene, koji su više ono kao muzičari, iz nekog rock'n'roll minjeja, da tako kažem, oni su, na primjer, to kao kapirali, aha, to će doći do velike kulturne promene, kao sad će, kao to što kažeš, Stonsi će da dođe u Beograd, nema više turbo folka i ovih budalatina na Pinku. Znaš, ukinuće Pink, da, ukinuće, da, tada nije, već kasnije, već počinje ta priča. Ali, ajde da dođemo i do tog 5. oktobra, i tad smo i tripali kao, posle 5. oktobra, kao Željko Mitrović Pink, čao, kao, to nema šanse da postoji, to će da odmah kao zatvore i zapale, znaš. Međutim, ispostavilo se da ti ljudi koji su nas vodili su zapravo bili isti ti seljoberi, mislim, ovde ne vređam srpskog seljaka, nego kao u smislu karakterne osobine, znači drepci, ajde kažemo, džupci. Da, pošto pa. Džupci, koji, znaš, kao su isti, koji su i bili na vlasti, ništa se tu zapravo nije nešto promenilo i sve te promene su bile zapravo kozmetičke, jer nije promenjen sistem, samo su promenjeni ljudi, to je najveći problem. I niko nije odgovarao ni za šta. Da li neki političar ovdje ikad nešto odgovarao? Nije. To je ta priča. Zanimljivo je to, da, sve kad ste spomenuli, taj 9. mart, da je to bila zapravo jedna, kako da kažemo, karakteristična je po dve, po me kako ja to vidim. To je po dve neke tačke koje su desile. Bila je, znači, prva masovna i prva antiratna, koja se završila tako što su izašli tenkovi i vojske ulice. Da, tenkovi i ulice. A druga, tad je demonstrirano nešto što je ostalo u današnji dan, to je ono besmisleno šetanje grada. 9. marta? Da. Mislim da nije. Nije tad bilo... A tad je išlo na... Tad je Vuk pozivao na šetanje, idemo na TV Bastilju i tako dalje. Nije to bila po meni prava šetnja. To je bilo kao idemo na televiziju, da uđemo u televiziju ili idemo, ne znam, u vladu, da uđemo... U stvari bilo je dole. Politika i televizija, kog se sećam.
politika televizija, pa smo se spuštali dole ka, ka generalstabu, pa su od ozdo pucali, ono, kod, kad je onaj dečko kod Londona poginuo. Tako da bilo je više kao cilj nekog. Mislim da su šetnje krenule tek ono, čini mi se, posle 95. 6. 7. znaš, sa studentskim, tu su počele te šetnje, kao šetnje. Ovaj, ali generalno, šta ja znam, verovali smo tad kao neku promenu, ali to je, eto, završilo se kako se završilo. 92. i Depus, je li tako? Da. Ste učestvili tim protestima? Da. Logično, da, to je ono... Logično, radio sam za, i za Depus, sam bio ovaj, kontrolan izborima. Za SPO, evo sad, kaži, znaš šta sam prošao, ajde. Znači, radio sam, za, pošto sam radio na izborima, znaš, bio sam čak i, ono, bio sam i predsednik izborne komisije za DOS, poznaj. U to je tek bilo, ono, fajt, to je bilo, ono, tuča, ono, malte ne. Ovaj, ali prvo kao za SPO, pa za Depos, pa za DS, za, ne znam, Koštunicu, DOS, šta već. I, ovaj, i onda, posle 2000. godine, ono, kao jednostavno, prestajem uopšte da, da, da se politički angažujem za bilo koga. Mislim, hoću da kažem da nikad nisam bio član ni jedne stranke, ono, kao, učlanjen, ne znam. Ali sam kao, se angažao kao da pomognem, ono, u fazonu, kao, ej, treba neko da, ne znam, ruši se sloba, jebi ga, treba neko da kontroliše te izbore, evo, kao, idem tu i, ovaj, radit ću, znači, to je, to je to. 92. te protesti isto su bile koji se ono prošle godine, koji sad što će biti opreko leta. Čekaj, podsjeti mi, pošto ja sam više te godine ne mogu sve da povežem. Sećam se su bili protesti ono kad su, to je kad je Vuk upadno u skupštinu, pa su ih tu isprbijali, pa je završio u bolnici, sve to. To je ono kad je Vuk nije imao ideju, bio sam tako. To je 92. godine, kad nije imao ideju, kad je 100.000 ljudi mu izašao u ulice i on je prilike kao, ajde, ti mi kući, pa dojste se, da nastavimo, to je bilo ono čuveno, pa dobro, to je da, to je zaista bilo, valjda što su bili mladi, pa je nekako... Onda dolaze one famozne 95. jel tako, 95. 96. kad su bili studentski protesti. Da, i 97. kasnije, 97. još najveći, da. Pričajte nam tu energiju, vi ste sad već svirali na tim protestima. Da, svirali smo. Kad su se i muzičari uključili, u stvari, i 92. one antiratne su isto bile. Tako je, da. Ali te studentske, to se sećam, znači svirali smo, došli smo, prvo smo svirali na filološkom fakultetu i došli smo tamo s instrumentima, ovaj, i kao tu se pavlje ovaj, Čede Jovanović, on je tad bio ono kao... Čedo, ovaj, ženi me. Čeda, student glavni, znaš kao... I, mali dripa, to ono. Pričali smo to, pa si rekao, vi ste bili prvi sandvičari, dobro si rekao. Znači, Čeda nama donosi sendviče, kao bendu, znaš, tu kao on trči oko nas, uvozi, uvodi nas tamo u amfiteatar, evo sendviče, evo klopa, piće, šta treba, znaš, svira bend. Ovaj, i posle toga smo svirali ovaj, na PMF, na Prirodno-matematičkom fakultetu, isto u amfiteatru. I stvarno je bila odlična energija studenta i ljudi, bili su zainteresovani da nešto promene. I mislim da su bili onako, to su bila zdrava razmišljenja. Mislim da treba razdeliti te ljude koji su ih vodili, poput Čedi, tako raznih ono, ovaj, likova, do, od samih studenta i mislim njihove neke ideje koje su oni imali. Sada ja moram da pitam, pošto je vama Čeda bio u to vreme kafe kuvarica i vi ste bili zapravo prvi botovi, ili tako? Tako da. Tako da poručim ovim botovima sada, ako vam neko malo pocepano ciganče kuva kafu i donosi sandviče, velike su šanse da ćete završiti jednom dana kao ministar. Ovaj, kakav je osjećaj to bio ono kao, znaš, ti gledaš nekog lika koji ti tamo, znaš, u nekim ono, pocepanim starkama, potpuno ono outsider jedan koji objektivno nisi ga uzimo za ozbiljno tada. Dobro, neki tu student koji je došao da nam donese sendviče, znaš, mislim, ja tu razmišljam da to on neki, ne znam, bitan lik, mislim, ja sam da tamo bio bitan lik kad sam izašao taj amfiteatar, to je bilo, ovaj, on je bio tamo neki nebitan lik, ali taj nebitan lik je ušao u politiku i to je ono ključ uspeha. I eto, posle toga ono, avioni, kamioni, firme, ludila i šta već kako ide, malo ono, droga, malo politika, malo crtica. Kako beš ono, malo... Malo ovo, malo ono, da. Ove, znači, sad moram da pitam, ja sam, meni to je zanimljivo kao prosto ove situacije. Kako je od Čede, stižemo do Čada,
onog lika sa, ne znam, silikonskim umecima i tako dalje, tetovirane, ovaj, se keramikom, ono, zubima, ludilo. Ovaj, da li može, da li bi Džeda mogu da bude u stvari jednostavno ta slika našeg društva i propasti našeg društva, propasti nadanja svih koje smo imali? Pa jedna od slika, godina, definitivno. Da, on definitivno. Definitivno je ta slika. Znaš, ali imaš više tih slika, pa čekaj i taj Vuk Drašković kao, i Danica Drašković, znači oni su bili na početku neki kao borci za ne znam šta, za neke vrednosti, mislim, sećaš se šta je to bilo 90. i 91. A gde su sad? Pa dobro, ali, za Draškovića onda, nekako... Pa ajmo i ovaj posle, ceo taj DOS-i kao, i DS, mislim, gde su oni završili, mislim, gde pola DS-a je zapravo završilo ovaj, SNS. U SNS-u. Znači, to nije jedina, mislim, okej, okay, Čeda... Svi su završili SNS. Da, Čeda je super primer, mislim, zato što, eto, kao, on baš ima to uzdizanje, eto, koje ja sad znam. Mislim, ti imaš uzdizanje i Vesića koji je bio pandur, pa onda preko žutih došao do SNS-a i postao, ono, sam, mislim, gradonačelnik, pošto ovaj... ova ptičica ne postoji, on, to je on. Tako da to su ta uzdizanja, uspeh, da neko sa nikakvim obrazovanjem, nikakvom školom, ako si dobar i ako slušaš, i ako i mnogo ne mrdaš, nego pratiš to što ti se govori, ti onda napreduješ. I to je sistem. A sad ja moram... ne mogu reći da odbrani Vesić, ali moram priznati da Vesić toga vremena je, i pre tih protesta je i bio neki funkcionerčić, lokalni funkcionerčić demokratske stranke. Pa bio je, da, on ja preko demokratske ove... došao do ovaj... Da, da se kasnije, da, tako mislim, je. Mislim, to on je preletač kao i, mislim, pa i mali, čini mi se, ne znam ko još je. Ne, pa svi su oni, da, to nije sporo, nego ću da kažem da je u to vreme Kačeda zaista nije bio niko ništa, ovo je koliko toliko opet bio neki sitan, ja ga se sjećam tih 92. i 3. na pravnom, kad dolaze da vrbuju studente pravnog fakulteta da pređu u demokratskoj stranci, ne znam, tu je bio on, pa sadašnji je predsednik i tako dalje, ta ekipa ovaj, koja kasnije zapravo, ovaj, kad shvatimo, to je vrlo opasna ta ekipa na pravnom, se muvala tih, početkom 90. godine. Onda oni sledeći protesti, kako je bilo, jeste svirali vi na ulici, ono kad su bila onaj, kad je bila blokada u kako se zove ova ulica, što je bilo blokirano, onaj, kordon policije što je stavio, gde je demokratska stranka ima sedište. Aha, mi smo svirali, a sad ću ti reći kako to bilo. Znači, pre tih izbora, to je ovaj, čini se, kad su dobili ono kao lokalni izbori, kad su prvi dobijeni, ovaj, zvali su nas iz opozicije, to ja ne mogu sad setiti, to je, mislim, već bio neki DOS ili udružena opozicija ili zajedno, možda zajedno. Moguće. Mislim da je zajedno da su se zvali, da. I ovaj, zvali su nas da sviramo, bendove sve, i niko nije imao herca da svira, ovaj, znaš, da se pojavi, i svirali smo na trgu, bili smo mi, Rambo i Eva Bramo. I to je sve. Niko od bendova nije ovaj, smeo tu da se pojavi da svira, jer nije se znalo šta će biti posle, znaš. I onda kad je krenula, pobedila kao opozicija lokalne izbore, tamo vamo, onda su krenuli svi da sviraju ovo ono. Sjeća se da su bili oni ovaj, kao protesti u 8 sati kad je dnevnik, znaš. Da, ono čuveno na šerpe iz Vižbine, da. I, ovaj, i kalašnjikovo, ono, kalašnjikovo. I bilo je ono za Novu godinu, znači kao pobeda opozicije tamo vamo. Organizuje se veliki koncert na, ovaj, na trgu. Naravno, ne sviramo ni mi tu, ni Rambo, ni Eva Braun, nego sviraju neki, ne znam, negativ, Darko da, povi oni, znaš. A ako se sjećaš tada je bilo nešto organizovano, je čak i čitava turneja, ovaj, turneja bendova koji su kao svirali ovaj, po celoj Srbiji. To su sve bile velike sale, ogromne sale, gde su dobijala ogromna kinta po bendovu, ono, to je isto opozicija organizovala. Ovaj, i ja tu zovem, ono, kao nađem kontakt tamo vamo, i zovem i kažem, mi hoćemo tu da sviramo, mi smo se sve vreme borili protiv ovog sistema. I još im kažem, mene ne interesuje novac, mi ćemo dođemo da sviramo za džabe. Uopšte mi ne trebaju pare, a inače su dobila ozbiljne pare po bendu, po jednoj sirci u desetinama hiljada. Ovaj, neko, ne interesuje nas pare, nećemo da sviramo, hoćemo da sviramo,
samo nam ono, obezbedite put i spavanje, idemo sviramo. I naravno odbiju nas, pošto, znaš, tu uvek, znaš, u tim, kao, da kažemo, revolucijama, uvek imaš one koji, ono, koji se istinski stvarno bore iz nekih, ono, da kažem, svojih ideja, i imaš one koji su tu samo da, znaš, jer je to moderno u tom trenutku, i znaju da će to u nekom trenutku im doneti neku dobit. I to je uvijek bilo tako. I mi smo tad naravno odbijeni, nismo svirali i ko uhvatimo iz protesta kao iz Vebancije, ono. I za vreme dnevnika u 8 mi na ćošku Njegoševe i moje ulici tamo gde je Kegine Zorke, Njegoše Smiljićeva, iznesemo opremu, spustimo sa više prodržnih kablova struju. I kao sviramo koncert i krenemo da sviramo koncert na sred ulici, bukvalno blokiramo raskrinicu, posto su izveštavali i BDV2, ne znam svi. Mi smo to samo inicijativno uradili i tu sad jedan put stvorilo, ne znam, 10 ljudi koji su aj svirali sa nama, plus, ne znam, 500 ljudi na raskrinicu. Koji su čovjek, neki došao s trubom, neki su s harmonikom, svi kao sviraju s nama. I uspeli smo u zadnjem trenutku da unesemo u zgradu opremu i ono stiže Murija i to ono. I uspeli smo da sami organizujemo kao taj koncert kao s obzirom da smo odbijeni novim kao nastupima zvanično. Dobro, ste uopšte negdje svirali posle toga, ste imali ono priliku da se pojavite? Ja sad ne mogu da se pokušam da setim na nekom od tih velikih ono koncerta. Da li ispred Skupštine, ono kad se slavila pobjeda, 2000-ih, pomo, ono, ste bili negdje? Nismo nikad. Te slavljeničke koncerte nismo svirali. Mi smo svirali one koncerte kad je, kad je frka. Znaš, kad niko neće da svira, onda se zove Jolly Boy. Jer to su one budale koji će da dođu i da sviraju, pa i ako dođe Murija da ih razbije, nema veze. Tako da, To ću ti kažem, nismo nikad svirali smo nešto, nekih, ne znam, 5-6 nastupa kao na nekim skupovima za opoziciju, ali to je bilo u nekim malim mestima, znaš, tipa Pazova, Ruma, ne znam, neće tako to, ali ove velike nastupe ne. Dobro, onda dolazi onaj veliki miting, tako 2000. godina, to je, da kažemo, jedini uspjeli miting za sada u istoriji mitingarenje u Srbiji, dolaze promene. Šta se onda događa? Bilo je ono ushićenje, ali tako prvih par dana, smena vlasti, sad će odjednom ono da sve ovde sine, međutim... Međutim, sistem je ostao isti, znaš, to je znaš, kao, bilo je, naravno, mislim, stvarno, ja mislim da je ogroman broj ljudi tu, verovao da će da se, ono, kao, promeni sistem, ono, da, kao, da je, znaš, sad neki kaže da je to utopija, znaš, kao neko pravedno društvo i demokratija. Ja, opet, iako je možda utopija, opet ću pre da se borim za nešto tako dobro, nego da sedim i da ćutim i da smrdim. Tako da, ne znam, ništa se nije promenilo, sve je ostalo isto, partijska država, partijsko zapošljavanje, to je ono što možda da se s time spoji i sistem i za vreme slobe i onaj period DOS-a ili žutih i SNS. To je partijska država. Gde se do bilo kakvog posla, napretka, napredovanja u službu, bilo čemu, dolazi isključivo preko partije. Po meni to je osnova zla. Kad se to razbije, to partijsko, partijska država, znači nema po partijskoj osnovi da napredeš u bilo gde, bilo kom poslu, nego po kvalitetu, onda ćemo imati i demokratiju veoma lako. I malo pre si pomenuo pre ovog razgovora što imamo tako ne znam, neobrazovane ljude s kupljenim diplomama, bla bla. Zato što je to sve bazirano na tom partijskom zapošljavanju. I mislim da i većina ovih opozicijnih stranaka, koja bi sada da promeni sa, znam, SNS i Vučića, oni će opet da nastave taj isti sistem, oni su ga imali pre Vučića, znači to je, samo će jednostavno da odu ovi ljudi, dođu njihovi ljudi i kao, ne znam,
na lokalu će se promeniti gazde, u opštinama, znaš, ono, predsjednici opština, u školama direktori, znači oni su bukvalno svako ključno mesto u državi je obezbeđeno za člana partije koja je na vlasti. Pa da li, to je neke što se oni čak više ne menjaju, nego jednostavno samo pređu u drugu stranku i onda iskrivi ne ostaju. Da, ima, naravno, da, pa, da, u tipa 90% slučaja. Da, ima i to i prebacivanje, naravno, da, fao, mislim. Jer SNS jeste značajan po tome što je on zapravo praktično to sve spojio. Pa on je ono kao nikome se nije svetio, ajte svi kod nas i ostaćete na. Da, on je unapredio u stvari ono što su DOS i Demokratska stranka stvorili posle 5. oktobra. Znači oni su ono dali taj sistem kako to može da funkcioniše, a ovi su to ono razradili ono verzija 2.0 Pro. Znači samo su to upgradeovali u maksimum, ono, i doveli te stvari koje su bile problematične od 2000. do 2012. oni su sad to doveli na jedan drugi nivo koji već sad, pošto ovog puta imamo i ovaj ozbiljnog ludaka koji predvodi tu priču, onda to imamo i ozbiljno ludilo, znači tu ne, sad gubi se sve granice normalnog. Da. A dobro, kada pogledamo, znači, sve te proteste i onda i sada, stiče se utisak da zapravo iste ekipa ih organizuje, nekako su svi isti, ono, prosto, kada tako gledamo, sad više nema, ja gledam, prosto se zna, sad je li tako, počinje, postavili su one bubnjeve kao standard, jel, sad na nesreću je, drago da bi umro, jel, sad ne može onda ide ono sa njegovim onim bubnjarima, ali imamo neki drugi, jel tako, znači, sad vidimo svaka najava za neki protest su neki bubnjevi, znaš, Da li ti smeta taj nedostatak mašte, znaš, ono, da prosto copy-paste, znači, u protestima je copy-paste. Svi što organizuje, evo, sad nam se vraća, ne znam, pesnica, pa nam se vraća petokraka, pa ono, čekaj, bre, ljudi, daj smislite nešto, majko mu novo, nemoj da... Pa, ne mogu da smisle ništa, mislim, to je... ne znam, mislim da generalno treba biti uporan, to je, mislim, jedina stvar koja je tu kao bitna u tim protestima. Nebitno je po meni da li su tu bubnjari, da li su ovi ili oni, nego i strajnost da se ostane naša. Većina ljudi ovde dođe kao na protest, kao na neku žurku. Znaš, kao, ej, šta im u gradu, ima neki protest, daj, idemo se zezamo, kupi pivo, idemo, znaš. Ne kapiraju da treba da istraju nečemu, da se bore protiv nečega. Dok to ne dođe u njihovu kuću, nažalost, većina ljudi je ovde jako sebična i ono kao ne kapira da mora da promeni neke stvari sve dok mu se to ne dosije lično njemu. A koliko smo napredovali od 91. tih antiratnih protesta do sada, recimo, protesta protiv izvršitelja, na primjer? Koliko su nam ciljevi se menjali, znači, kroz decenije? Ja podržam ove proteste protiv izvršitelja, zato što to je ono kao, ne znam, otimačina potpuno, negde sam pročito ono, podatak da valjda prosječno izvršitelj uzme nešto 40.000 evra mesečno, znači, to su bre ogromne cifre koje se otimaju ljudima, nekome se za stan, zbog duga, ne znam, od 500 ili 1000 evra, to oduzima se stanje, se to su tolike kamate i to kao njihove dažbine, da to se množi posle puta 10 puta 20 puta 30. I to više nema nikakvu logiku pravnu, nego je to ozakonjena pljačka po meni. Zapunjenje budžeta države i kase partije na vlasti. Zašto to pitam? Zato što negde mi se čini je sad da smo tada imali ciljeve koji su bile nekako opšti. Pa se, ljudi su se bunili, eto to, znači dođe promjena nekog sistema, da svima bude bolje, da se nešto promeni, tako dalje. A sada smo došli da se zapravo bunimo na tim ličnim osnovama, znači upravo to, bojiš se da će ti uzeti stan. Ne znam, neko se boji za zdravlje ovoga, neko se boji, neko opet ide protiv toga, i tako dalje. Znači nekako da smo svedeni na te neke lične ciljeve. I da li je to možda uzrok tome
što jednostavno danas niko ne može skupi više od 500, 600 hiljada ljudi. Da, da, sigurno, zato što su ljudi postali sebični. Znaš, to je inače i, ovaj, i ne samo sebični, nego odvojeni jedni od drugih, ono. Ne znam kako ti objasnim, jednostavno nije isto sada i pre 10, 20, 30 godina. Ljudi se više zatvaraju, to je, mislim, to je nama bilo kao strano pre 20 godina, a na zapadu je već to postojalo, to kao zatvaranje i sebičnost i kao gledanje samo sebe i ovaj, svoje porodice ili svog prijatelja, ne znam. Ovaj, i ne gledanje ničeg što je van te, tog uskog tvog ovaj, shvatanja šta ti treba u životu. Znači, opšte dobro ne postoji kao pojava. I ovaj, to jeste problem, sigurno. Zato sada ne može da se skupi ono. Zato što nijedna ideja koja je velika ne može da privuče ljude, mogu da ih privuku, samo to je neka ono sitne ideje koje možda njih lično pogađaju. Znači, a pogotovo sada sa pandemijom dolazi do još većeg otuđenja ljudi, ono, jednih od drugih. Mislim da je ovo sa koronom idealan sistem za sve autokratske režime da vladaju, mislim da je, ono, nemaš ljude koji će razgovarati, znaš, kao što su Stalin je udarao na, ne znam, porodicu, jevi ga, znaš, da u porodici ne teku neke, ono, zle misli protiv partija, ovde, da ne teku između tebe, mene i onoga, jer kao mi ćemo da razmenimo neke misli o loše o društvu, pa će to da se prenese, jer energija dva čoveka napravi puta 10 kada se spoje. I ovo je sad tek pitanje da će moći da se skupi ne znam koliko ljudi, jer ljudi postaju sve više i više otuđeni, znaš. Ja gledam po sebi, ja ono kao sedim kući, ne znam, gledam Blesovizor, moj ćale televizor zva Blesovizor, to je bilo odlično. Gledam Blesovizor i ovaj, i tako kao, znaš, mislim, sve manje izlazim, kontaktiram prijatelje, koncerata nema, svirki nema, druženja nema, znaš, to je, kako onda da skupiš ljude, kako da skupiš energiju, nikako. Da li imamo jedan interesantan paradoks, evo, prošle godine su nas ubeđivali da je to zaključavanje dobro za prirodu, da priroda cveta, buja, obnavlja se, ne znam, posle 3 nedelje vratili se delfini u Veneciju, ono, čekaju se ove sirene, nimfe neke na ostrvima se pojavljuju. A mi zapravo gledamo da evo sad u to vreme nekog zatvorenog kretanja i gubitka slobode. Zapravo nikad zagađenije nismo bili nekako. Da li bi mogli to da postavimo s jedne strane, jer je bila priča, eto, kao da sad svi odjednom sviraju, ne znam, pa koncerti, ono, gledali smo Italiju i tako dalje. Da li bi mogli se s druge strane da kažemo da to na kraju ipak ubija kreativnost? Pa, ne šta, ovaj, ubija kreativnost, zatvorenost u svakom slučaju. Po meni kreativnost u muzici je najveće u nekim teškim vremenima, znaš, najviše dobre muzike i dobrih benda je bilo 90-ih gde je bilo ono teško. Znaš, puno bendova je tu izašlo u toj generaciji, koji dan danas sviraju, od Goblina, Bjesova, Taste Rapa, ne znam, Dece loših muzičara, to su sve bende koji danas sviraju i ovaj, pune velike, mislim, sale za srazmjerno to muzici koju oni sviraju. A novi bendovi koji su posle 2000-ih nastavili u to nekom kao boljem vremenu, šatro, ovaj, to je sve neka fancy priča u kojoj ono, znaš, nema ni nekog bunta, nema ni poruke, a nema ni kvalitetne po meni ono muzike. I opet ću se vratim na to otuđivanje, znaš, 90-ih svi ti bendovi ima koliko bili različiti muzički. Znači ti sad, evo sam ti nabrao neke bendovi, svaki nema veze s ovim drugim muzički. Neki su punk, ovi su, ne znam, funky, ovi su ovo. Jako su dobro funkcionisali zajedno i svirali zajedno. I kad je trebalo neko pojačalo, nešto se pozajmi, evo, brate, sve bilo dobro. Ja sad gledam današnje generacije klinaca, organizuje svirka, ima 5 bendova, svako je donao svoje pojačalo,
pet bendova, brate, pet pojačala moraš da promeniš zato što niko nikom ne da svira na tom njegovom pojačalu. To je meni bilo zastrašujuće, znači koliko su ljudi ono poslani sebični. Ali to je očigledno tako, dolazi možda sa tim kapitalističkim napretkom ili ne znam, ono bio socijalizam ili šta je to bilo. I smo mi stvarno bili okej okay jedni prema drugima. Jer ja sad kad gledam ove današnje klince, oni uopšte nisu tako komunikativni, tako tako spremni da pomognu svom prijatelju, ne znam, kolegi i slično. Gleda se ono samo lični stav i lični napredak, jer ako ja njemu pomognem, ja neću da, znaš, da budem prvi koji će da uspem ili slično. Pa dobro, ali mislim da nije malo možda tu faktor vremena i toga da kad se sećamo sa radošću to što smo bili mladi, jer ja se sećam, nije baš bilo tako, recimo kad bude više bendova na bini, pa ti ona izađe, pa namesti se zvuk, jel tako dobro, i on samo prođe onako, pa ti sve poremeti. Bilo je toga, ali si da pojavio. Ili ti namerno da, kabel koji je ono. Bilo naravno, ali smo, ali nikada mi se nije desilo, ja sam radio svirke kao tonac, pomagao tamo vamo i u Božidarcu, ovdje Bož... Znači nije bilo da ti imaš, ne znam, šest bendova i šest pojačala. Mislim, zato što niko nikom ne da. Toga, to sigurno nije bilo. Ja se sećam da sam ja imao neko pojačalo koje smo suzimali svi živi. Pa, ne znam, ja prodam to pojačalo Peđi gitaristi direktora, prodam moje pojačalo i kao on ga svira, ne znam, koliko mi ja kao ja snimam album, trebam pojačalo, on proda meni, pa ne znam, dam ovom, pa to se kružilo na način. Bilo je drugačije vreme. Ne, ima i toga, jer prosto nije bilo, nije nam bilo dostupno. Tako, nije bilo dostupno. Malo se štrecovalo sa zapada, malo komisijom ima. Bilo je teško u tom nekom smislu. Da, malo se pravilo, ono, ima su još jednice. Ali nekako, opet mislim da su ljudi, da su, barem te generacije, bile manje otuđene od ovih. Ne, to je istina. Drugo, da se ne lažemo, to je vreme gde su instrumentalisti bili dobri i morao si da budeš instrumentalist i mogu da sviraš. Da, naravno, morao si da znaš da sviraš. Danas je digitalno vreme da, kad može da, svako da, može da se bavi s time. Da, uključi, ne znam, ovo i samo svira. Čak ima, ja sam gledao na telefonu, ima se program i ono telefonu komponuješ, pa, da, čak ima i kompozicije. Možda je bilo, možda ima i toga. Da. E sad, ali sa druge strane, koliko je, pričali smo malo u pripremama, koliko su zapravo ti, da kažemo, vodeći rokeri onog vremena, 80-ih godina, koji neki procvet doživljavaju, znači 80-ih, 90-ih godina, koliko su oni zapravo krivi za krizu rock'n'rolla i to što mi danas živimo u vremenu, pa nemamo reći šunda, mislim, veliko pitanje da li je ovo muzika meni, o tuc, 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 nekako je... Pa, verovatno su krivi u neku ruku, ali ako pogledaš, to nije stanje samo ovde, to je opšte stanje u svetu. Znači, opšte stanje u muzici, na planeti je, mislim, tako da jednostavno nema više toga, sve je to postao ozbiljan biznis. Znači, nema ono kao, ne znam, bio je, ne znam šta, pa je kao od... Postao je ga, Tom Jones radi u rudniku, pa je postao velika zvezda, toga nema. Sada je fazon, ono uze se neka, neka zvezda osoba, šta ja znam, ako je, mora da ima neke kvalitete koje oni odrede, i menadžeri to naprave kao projekat, i to se gura, i to je projekat, znači nema, i to je zvezda. Znači, sad će biti taj, ta će biti zvezda, pa će sutra bude taj, ta. Kad se to dobro iscrpi, znaš, onda se rokne, na primjer, da umre od droge, ne znam čega, i onda se još dobro zaradi preko ono, pošto je to su sve menadžerski timovi koji to vode. I to kao sam taj uspeh, ti više nemaš, prvo nemaš medijski muziku rock'n'roll. Ti se sjetiš da 90-ih si mogao na televizijama da vidiš muzičke spotove. No, da su treći kanal, Studio B, neko jeste. Vreme kad nisu emisije... Pa nije na prvom kanalu da, TES. Pa si imao gostovanja, pa se ono gostovalo, pa su bili muzički spotovi, bilo je muzike. I sad to ne postoji, brate, nigde. Sad imaš te političke eventualne emisije, što je rekao ono... Nekad si imao rock'n'roll zvezde, sad imaš političke zvezde. Znaš, nekad si imao jednu
ono, zvezdu, ono, Slobo, sad ih imaš 500, jebi ga, i svi oni hoće da budu zvezdi i da pevaju, i ovaj Dačić peva. I znaš, ono, ludilo, brate, reality. E, to je to, tako je vreme došlo. Koliko je zapravo suština u tome da smo mi negde, možda 70-ih i prvom polovinom 80-ih godine istutnjali sav kvalitetan rok? I da su kasnije i ti rokeri prelazili polako u neki pop. Da bi se to na kraju završilo sa tim nekim... Tehno, tako... Pa, nekim ligama koje prosto nisu... Ovaj... Pa, pazi, pojava tog, da, kako smo to zvali, turbo folk ili šta već, ono, 90-ih, to je kraj po meni, ono. Zato što ti, bar ja se sećam u moj neko osnovnoj srednjoj školi, ja sam već kao klinac, već i osnovno slušao kao neki rock and roll, punk, ovo, ono. I većina ljudi u mom odeljenju slušala neki rock and roll, neku vrstu rock and roll, nebitno da li je to bio, ne znam, metal, punk, jazz, blues, rock, šta god. Ali nije bilo to kao neki seljane teške narodnjaka, ludjela. Ne, to je bilo sramota. To je bilo, ono u fazonu kao, išao sam sa Čaletom i Kevom na neku svadbu i brate, ono, morao sam da slušam neki narodnjak. Ali nije, znaš, nije toga toliko bilo. E onda je, ti nisi mogao da zamisliš da uopšte narodnu muziku, kao narodno, mislim, to nije narodno, narodna muzika, da se razumemo, su Tomas Rajković, ne znam, Miroslav Ilić, ovo je turbo ludilo, znači, ti to nisi, to nije postojalo, znači, u školama se sviralo, u 14. Beogradskoj, u 1. u 8. bile su svirke, ono kao sklope se ovako klupe, napri se kao neka bina i kao odme imaš u svakoj školi imaš par nekih klinaca koji sviraju nešto i skupe se bendo i svira se. Već 2000 neke prođem pored te 14. ili 1. to ide ono, ono, rodiću ti sina, kralja kokaina, naši klinci si, kralja kokaina, i to je to. Ovaj, sve je bilo završeno. Nove generacije klinaca su dresirane, znači ono, na tom sistemu vrednosti. Ti si ovde za 30 godina degradirao potpuno naciju. Napravio si te klince, zombije, kretene, ovaj, koji ima je vrednost, to da li je ono, da sam dobro zajebo ortaka, da sam se ugradio ovamo, da sam, u, kako sam ovog zajebo. Znači, nema više to ono, ne postoji više nikakav moralno, ono, moralno razmišljanje o bilo čemu. Znači, to je moral je nešto što više ne postoji nigde. Isto smo spomenuli da su zapravo taj turbo folk koji dolazi 90. godina i doživljava se ono svoj ekspanziju u drugoj polovini, ja? Da. Su zapravo podigli i bivši rokeri. Da, pa dosta njih je radilo tu kao namirili se ovaj novac, i onda su otvarali studije, komponovali, radili tu muziku, pravili. Jer naš, dosta tih, da kažem, iz pevača, no, tih novih turbo, folk, zvezda, oni nisu muzički bili obrazovani. Mora je neko to da ocvira i to su radili ljudi sa završenom muzičkom ovaj, gimnazijom, koji su dobro svirali, koji su slušali dobru muziku, oni su to ono, pakovali i uzimali pare od toga. I mnogi su se odlično ovaj, nafotirali, kupovali, mislim, stanovi i ne znam šta sve od toga. A koliko nas je bratstvo i jedinstvo koštalo u kvalitetu ove muzike, nekako ono, bilo je i u to vreme, 80. godine, ipak morao da bude, ne znam, jedan bend iz Srbije, jedan iz Hrvatske, jedan iz Slovenije, Bosne, pa ne znam, Makedonije, negde ono... Koliko nas je to koštalo jednostavno da imamo neke, da na kraju dolazi do tih kreativnih i stvaračkih krize, ili ako hoćemo da budemo banalni, kako je Bora Čorba od 2 dinara druže završio, ne znam, do svirke SNS-u, poštujemo, radili su to ljudi za pare, to je po meni najbolji motiv, ali objektivno, tako veliki bet, jedan od one velike petorke, ali tako, ne bi trebalo sebe da opusti, bez obzira koji se kim ti radi. Bez obzira koji se na novcu radi, da. Pa, novac je ono najveće zlo u stvari, da, to je ovaj početak i kraj svega, znaš, ako čovjek
kreni da gleda svoj život kroz novac, onda je to kraj. Znaš, ako možeš da ga kupiš za bilo šta, znači, ona faza, postoji cifra za bilo šta, ja ću sad tebe da kupim da ne znam, da odeš, ne znam šta da uradiš, sa, a za sve postoji cifra. I kada ljudi počnu tako da razmišljaju na taj način, to je onda kraj, to je kraj, mislim, konkretnom slučaju Riblje čorbe i ne znam, bendova, mnogih. Pa, znaš ti pitan za Bratstvo jedinstvo? Zato što, dobro, on je, nažalost, u Srbiji na snazi još uvijek i ono ne jenjava uopšte godinama, nego čini mi se sad ponovo raste. Pa ta neka nostalgija je ono kao da vidimo, ono, rekli su malo propet nam se javio pitokratije neke na ulicama, ne znam, neki nacisti s onim pesnicama i tako. Ali, koliko nas je to koštalo toga da smo mi u jednom trenutku imali, iako smo imali kvalitetne bendove u Beogradu uvek, jer to jeste problem. Mi danas nemamo, danas slušam sve te likove koji pričaju nekom duhu Beograda, nekom ludilu. Pa čekaj, duh Beograda posle, ne znam, 80-ti neki više ne postoji. Jer su uništeni ti autentični zvukovi Beograda koji su imali, znači ti autentični bendovi koji su postojali ondašnjeg, znači, panka, ne znam, roka koji je zaista bio izvorno autentično beogradski. I nama je ubacivano negde, čini mi se da smo ono usmeravani ka, ne znam, Sarajevu i Zagrebu, on tako. Jeste, da bi... ovde si dosta slušalo, ja se bar sjećam Kokrinec, ono, Plavi orkestar, to je bila eksplozija. Harimata, Harim, koji je bio Planeta. Djavo i Plavi orkestar su bili ono najveći hit u Beogradu, to jest. Ali opet, gledaj, s druge strane, u Sarajevu i Zagrebu su slušali beogradski bendovi dosta, tako da opet ta priča možda pije voda i ne, mislim, zavisno. Dobre, da se mi ne lažemo objektivno koliko se to zaista slušalo, šta to znači kao služba, pa sluša se i danas Miroslav Ilić, oni tu zovu cajkama, tako je ovo da, da. Ali to ne znači da je to mainstream tamo, tako. A ovde ti objektivno mainstream bio recimo, eto taj gore spomenuti Harimata Hari, sećam se on, to je bilo ludilo. Dobro, ali bio je zbog toga što je to sve vuklo na narodnjake, znaš. Dovoljno da staviš ovako na, ako imamo ono, bure rock'n'rolla od 25 litera, ovako uzmeš jednu kašičicu malu, ono, narodnjaka nekog, harmonikice, nekog samo trilera, ovako ubaciš i gotovo, to je već sve zatrovano. I u tome je problem. Znači, pogledaj, svaki bend koji je uspeo da napravi neku mega priču, mora u jednom trenutku da se dodirne tog trilera. Znaš, a to su ti i Plavi orkestar, jel tako, i Merlin, i ne znam, Hari Matahari, i... Valentino. I Valentino, jel tako. I svi. Znaš, mislim, ajde, ima tu izuzetak, evo, Riblje čorbe, ja mislim da oni nisu imali tih momenata, ali kao, evo ti, Van Gogh, pa i on ima ono kolo neko, jel sad, čini mi se ima pesme isto kolce neko. A pogledaj danas, danas ti imaš punk bendove koji su postali mega veliki time što su kao ubacili narodnjake, ne znam, od ovih, kako se zove više, ne znam. Da ne pominjem, neću nikog da se ogrešimo kolege, ali kažem ti ima, to ubaciš malo narodnjaka i možda malo metala nekog, znaš, i to je miks. I onda si kao malo si kao zajeban, malo si, znaš, kao zvezut, ti si kao alternativac, ali, brate, iza je thriller. I to je najviše ono uništilo dok je rock'n'roll po meni. A što se tiče beogradske scene, ne znam, mnogo se veličaju te 80-te, te kao novi talas. Moje mišljenje je da su 90-te godine najzdravije i najbolje, najplodonosnije za rock'n'roll u Srbiji, uopšte u Srbiji i u Beogradu. Ajde da kažem u Srbiji. Da se, znači, to su bendovi koji su različitih žanrova bili, ma, po mojno sveć, ne znam, Bijesovi, Goblini, Deca loših muzičara, bendovi koji su te godine izdali, su kvalitetni Blockout, ne znam, znači, tu ima stvarno puno kvalitetnih bendova čija muzika je kompleksna, dobra, interesantna, tekstualno muzička, ne može se porediti sa nekim novim talasom, a mi i dalje nam se servira to kao
82. paket aranžman. Alo ljudi, bre, 90-ih je bilo 300 puta bolje muzike ovde. Problem je bio što to nikad niko nije ono gurao, ono, to je bilo gaženo i ne, niko to nikad nije čuo. Pa dobro, ali, okej, okay. Interesantno je za razmišljanje, da jeste u svakom slučaju, ali je, kako da kažem, zvuk 90-ih godine je mnogo kompleksniji, to je istina, od zvuka tih... Pričamo o underground bendovima, onda underground bendovima iz Srbije, našim da. Ovde, ajde. Ne pričam sad, tad se raspala već ali druga. Ali nije tada opet, vidi, to je vreme kad vi ste svirali u Veliko, tako, u to vreme, to je početak 90-ih. Da, da, pa mi smo, tokom celih 90-ih. Mi smo malo svirali, ali to je početak 90-ih godina, jednostavno, nije tada neki front, kako da kažemo, zašto se u tom trenutku ti beogradski bendovi ili srpski, ako hođeš, srbijanski bendovi, nisu napravili jedan zajednički front da tako nastupuju, znaš. Nego svi ste se vi negde onako rasplinuli prosto, ti sad kad pogledaš, pa ne znam, znaš, ono, sve se opet ostaje na nivou ovih nekako, sećamo se mladosti, pa tih nekih priča, što kažeš, nekad sam bio zvezda, a znaš, ono, šta se desilo, šta se dešava na kraju? Ko je ostao, kako da kažem... Desilo se za trovanje nacije, desilo se trovanje kulture, desilo se genocid nad kulturom, eto, to se desilo u 90. No, ti bendovi u nekoj normalnoj državi, to bi bilo mega, popunili bi, ne znam, hala. Pa znam... Ali, znaš, ti ne možeš da porediš te bende koje sam ti nabrao, njihovu muziku, njihov rad, sa onim što je punilo hala 90-ih, ono kao Oči boje duge, Doktor Igi i ne znam šta, čemu pričam. Znači, degradiranje rock'n'rolla je 90-ih krenulo i to ono, seljana, turbo, ludilo, ono, zaglupljivanje, jer poenta je zaglupiti naciju. To ljudi, vrate, su, koji su glupi, s njima možeš da radiš šta hoćeš. I došli smo do toga, realno. A i rock'n'roll je isto otišao u tu neku priču, znaš, slušam neke te kao nove muzike, bez slušam, brate, ništa mi nije rekao, znaš, kao nešto peva, ne znam ni o čemu peva. Da, ali vidi, 90. godine... Bezličnost, hoću da kažem. Snimiti danas neki album, mislim da je to nije neka velika umetnost. Finansijski produkcija kako god. Tako je, ono je bilo jako teško. 90. godine, pazi, skupiti onda, ne znam, par desetina ili hiljada maraka da snimiš. To ozbiljna priča. To je bilo, bre, mi, ono, ja znam sam se mi na neki par koncerte zaradio, recimo, da bi se kupovali opreme, ali tako, to je bilo logično, nije daleko zaradio. Ali teško se dolazilo do opreme, teško se dolazilo, mislim, teško je vreme bilo, ali u tom teškom vremenu su izašli dobri bendovi, to samo hoću to da kažem, mislim. Ne, ja to ne sporim, ja samo hoću da kažem. To sigurno diže neku kreativnost, znaš, jer, barem u rock'n'rollu, ako si ti, ono, vrate, imaš novce, imaš svega, sve ti je dostupno, gde su ti onda ideje, ono, znaš. Jel nisu malo stereotipi ti koji su ubili možda, doprineli da sve to nestane, znaš, tipa, ne znam, ono, rocker mora da bude, ne znam, duga kosa, jaša kožna, ne znam, mora pije neku bebicu na, ono, zavija neke cigare ili ono, bude neki poluklošari, ono što smo imali zajedničku priču, da li su punkiri klošari, nisu, mislim, znaš, to je sad, nisu malo stereotipi, prosto, da su neki likovi hteli da budu tu da bi malo glumili, da su malo nezadovoljni, da su kao neke bundžije, a da nisu ničim doprineli zapravo celoj toj ideji. Pa, toga je uvek bilo, naravno, ali, znaš, to su neki stereotipi koji postoje, znaš, sjetiš se ono, ako slušaš rock and roll, onda si, imaš onda onu šabansku ekipu, jebi ga, tamo imaš akademiju, pa imaš zvezdu, znaš, pa imaš dva tabora, jebi ga. E sad, ako ti ideš na akademiju, onda si ti narkoman, odmah, ćao, drogiraš se, padavičar, bla, bla, bla. Znaš, to je taj stereotip koji je napravljen kao ljudima koji slušaju rock and roll. U stvari, brate, najviše će se pucali i drogom ovi na splavovima uz ono kralja kokaina. Tako da. Je, tako je. Ali to je stereotip. I kod starih ljudi, oni su, mislim, verovali u to kao, sluša rock and roll, brate, taj se sigurno drogira, ovo 100% narkoma. Ovo, došao mu dete, ono, sa splava, brate, ono, suknjica do ovde, sise ispale, izdrogiran, a super, ti slušaš dobru muziku, samo da ne slušaš one padaviče. E, to je taj stereotip.
I još... Mislim, nažalost, puni smo toga. Ne, ne, naravno, naravno, ali ja se sećam toga, zato što to je bilo kao, ako nemaš, bukvalno su bili ti stereotipi. Ako je u to vreme već su počeli, ne znam, ono, da se ljudi nose neke normalne frizure, da prosto punk sviraju ljudi koji ne moraju da nose nitne, ne znam kako je nekada bilo, ja? Mogu da budu ono bučne, naravno, to, potpuno normalno. Hvala Bogu, to je, mislim, a to se menjalo u muzici, znaš, mislim, ljudi se menjaju jednostavno i ti kao imidž. Mislim, ja sećam ono, Metallica došla, ono, mi smo bili u Budimpešti da ih gledamo 90. Ne znam, onaj Black Album izašao i kaže, oni kao, posle toga izlaze svi ošišani, kao, metalci svi kao u šoku, kao, evo, to vi nemaju kose, Metallica nema kose, znaš, kao, uuu, strašno, ono, sad, znaš, ali kada te promenili se, znaš, jednostavno, ljudi skapirali da je to ne interesuje, znaš, kao, što, zašto, pa mogu da sviram metal i da imam kratku kosu, tako, mogu da sviram punk, ne moram da imam čirokanac, imao sam kako klinac, sad ne moram, razumiš, tako da, mislim da to su ti stereotipi koji, znaš, stalno se guraju, ali realno, mislim da je došlo vreme da ljudi više daju time što pokažu nego time što izgledaju. Ja sam uvek za to, da ono ti sebe daš kroz muziku, reči, tekstovi i to, a ne kroz svoju garderobu. Znaš, je garderoba, znaš, i ona tamo na Pinku, brat, izađe u majici Dead Kennedys, ne znam, Sex Pistols. A ono kao peva neki turbo folk i gostuje u Amici Show. Nema pojma šta. Koliko i da li možemo napraviti paralelu, evo upravo da se malo vratimo na počela je sezona protesta, koliko možemo i da li možemo napraviti paralelu, znači da jednostavno mi više nemamo ni tu ideju, jel tako, nekada smo svirali sa nekom idejom bunta i mi smo imali pesme, društvo je tad počelo da odlazi, pa jedna je pesma bila o tome kako ljudi odlaze, kako ne znam. Sve te nepravde koje se dešavaju kod crkvenaci pa da se još gore, da. Jednostavno, koliko sada, kada to upravo to ko što kažeš, kada sad slušam neke pesme, ja ne vidim tu neku socijalnu ili društvenu angažovanost, nego prosto sve se svodi na to da, ne znam, da Muriba da, ne znam, on se ovo ili ono, da bude baja, da je pa, što zajebaniji. Nema toga, znaš, to je ugašeno, znaš, ugašeno je to u smislu, jer i to razmišljenje kod novih generacija ne postoji. Znaš, opet se vraćamo na onu priču 30 godina zaglupljivanja generacija, znači ono, onaj klinac koji je 90 neke slušao to, idemo na Mars, znaš to ludilo, on je sad, brate, otac neke dece koje sluše, koje možda već imaju svoju decu. Razumeš, to je generacijsko uništavanje. I čak i oni koji slušaju rock and roll, to je sad otišao u neku kao, ne znam, fancy priču koja je uvek postala paralelno, ti znaš, ono, koju je furao priču, na primjer, B92 i oni su imali uvek to nešto kao malo, mi smo urbani, znaš, mi imamo taj kao malo taj fancy fazon. Jevi ga, da, i nije bilo tu nikad ono pravog rock and rolla, nego je tu uvek bilo ono, znaš, šminkir. Da, ono, glazura, ono, znaš, kao, I ovaj, ekipa, cvetić. I ta priča, ta priča ti sad postoji. Evo ti sad, da pomenem, imaš, na primjer, N1, imaš No West, koji su kao šatro, oni se u opoziciji. Imaš, evo ti Kesića, na primjer, koji je kao, prodaje se, samo, dajem ti primjer, prodaje se za nekog borca za, ne znam, protiv sistema, protiv Vučića i smeja sve to. Pogledaj bendovi koji dolaze kod njega. Opet su to neka ta fancy priča, svira synthesizer, peva, ja volim nju, baš mi super, prati denje, nešto znači. Ali nije mu palo, na primjer, pamet da pozove, ne znam, nas ili neki bend koji direktno peva protiv režima. Nas nema tu u priči, jer ne zato što smo mi protiv režima, pa to njemu ne zasmeta, nego zato što nismo fancy. Znači, nismo ta šminka priča. Ili što bi mi onda rekli seljana.
Pa Šminka i Seljana nije to daleko jednog od drugog. A ne, apsolutno nije, zato su to folijanti što i... Folijanti je upravo to što smo rekli malo pre, zato sam to i pitao, znači... To je, znaš. Neki koji su prosto kroz tu neku ekspresiju, ovaj... Da, obukli se kao rockeri, napravili se naš nešto i mocira neko, oni sviraju i mašine, oni ne znaju, brate, ništa, ali kao slože neku cool priču i oni su cool i to prolazi. I marketing dobar, što je jako bitno. Danas se ono većina bendova za uspeh nekog benda za snima na tom kao marketing guranju nečega, znači to je to. Da li nam se onda kada tako gledamo isto to desilo na protestima i da li onda možemo izučimo, pa možda tragičan zaključak da teško da će se nešto protestima zapravo raditi, jer to je sve manje više na tom nekom nivou šminke i fancy priče. Neće se uraditi ovakvim protestima, mislim, sigurno ne, pogotovo tim kao mirnim protestima, mislim, to nema ništa. I to kao, mi ćemo da, ne znam, šetamo i čekamo da Vučić ode. Po njega baš briga. On možda im kaže, pa šetajte, brate, 100 godina. On je to čak i rekao. Pa to je to. To je njegov razmišljaj, mogu da šete, mogu da sedete ispred skupštine. Što ga brinu, brate, ogradi ih tamo u neki obor, sedite, znaš kao. Znaš, ja sam video oni, kad su bili ono, protesti u junu, pa je bila frka, ono, haos, ludilo, rekao, nešto će možda se i desiti. I onda posle, aha, evo, stižu studenti, kao ono, mi smo za mirni proces, mi ćemo da sedimo svi tu. Šta će ne sediti? Kao, sedimo i čekamo, koga čekate? Godoa. Šta čekate? Tako da ovim protestima, to kao mini protesti, to kako je to bilo u ono vreme, nema ništa, da. Pa kao i 97. godine, sve te šetnje nisu urodile prodom, urodilo je ono 5. oktober koji je bio fajt. Znači bez fajta, bez prave borbe, nema ništa tu. A s druge strane, najcrnije u celoj toj priči, što će opet morati ovde da padne neka krv bez veze. Znaš, mislim, naša krv, našeg naroda. To je najtužnije. A strašno je to što ako malo bolje razmisliš, ova vlast i ovaj ludak neće otići mirni put. Ja uvijek se njih pita kad pričaju, stano kao borimo se za neke uslove o pravednim izborima. Koji bre izbori? Prvo što će da ih pokrade sigurno, kako god okreš. Čak, hipotetički, pobedimo na tim izborima. Da li iko može da zamisli njega koji izlazi i kaže ja sam izgubio ove izbore i predajem vlast? To je nemoguće. Prvo što će uraditi će proglasiti da su ovi pokrali, ima sve medije, ovi će se pobune, on će da ih pohapsi i kraj. Znači, ova priča ne može se završiti mirno. Jer nemaš ovde političku stranku, znači, nego imaš ludake. Psihopatske ličnosti, znači oni, nije to kao politički, ono, znaš, onda je normalno, da kažem, on je uzao sigurno sad par milijardi, ima u nekim bankama, Kini, tamo vamo. Normalan lik bi s tim param, brate, otiši živo do kraja života, ko car, je tako? Ali ti imaš nekoga koji mu taj novac ništa ne znači. Znaš, psihopati ne znači taj novac, njemu znači ono moć, iživljavanje na drugim ljudima, pokazivanje sebe, pokazivanje njemu, svoje moći, svog ega, to je njemu bitno, znaš, i zato su takve ličnosti opasne, i u politici, i svugde, mislim. Zato mislim da ne može da se ovo, da završi, mislim, misao, ne može da se završi nekim normalnim izborima, to ću da kažem, kao izbori, kao Tadić, kao, priznajem, čestitamo, nema šansa. Koliko god mi mrzeli tog Tadića, brate, on je ipak predao vlast ovim ludacima bez, znači, normalno. Što se sad sigurno neće desiti. Sigurno neće. A moram te pitati za kraj, sve te priče, pokradene novci i tako dalje, to nije sporno, to je izvesno, jel? Pa to je izvesno. Pričalo se, da, recimo, za Slobu, pa opet vidimo da na kraju... generalno tu nisu mogli da mu napuku ništa specijalno, ali da li zapravo taj lider koji god u tom trenutku, znači mu je mogućeno da krade, ja to nekako tako vidim, da on zapravo može to da koristi sve dok je na vlasti.
onoga sekunda kada ode sa vlasti, neko će da mu uzme te pare. Što mi ti dao nekom Vučiću, eto neka imaš da ti igraš 5 milijardi, što bi ti ga pustio da on tu koristi, pa neće, neće, neće da pušim, da ajde, zato što će se oni udjelovati sa tim sledećim. I ovaj će se udjeliti sa ovim prethodnim, i to je taj začanak krug. Znaš, ja ne odgovaram zato što ti znaš šta ja imam i šta sam radio. A ti ćeš da dođeš na vas, zato što ja, razumeš, znam sve o tebi. To je, znaš, kao, ja ću da čutim o tebi, a ti čuti o meni. Razumem. I zato su te stvari i prošle. Sigurno je da i 90-ti ko zna sve, ko je sve tu bio umešan u te cele priče. I uvek mi neće biti jasno zašto, zašto se napravio taj, da kažem, taj istorijski dogovor sa SPS-om o kao nekom pomirenju, drugačije. Znaš, kao... Da, ali nije moglo drugačije, onda su oni participirali, mislim, znaš... To znači da je, da iza njih i dalje stala služba. Pa naravno, ne, pa ne. To bez daljnjega. Jer oni su i onda, i tih 90-ih su oni participirali, znaš, zaboravlja se da je i jedno vreme i taj Đinđić bio u vlasti, da je i SPO bio u vlasti, pa da su on bio u onoj čuvenoj koalicijoj vladi i tako dalje, pa ne znam. Svi su oni prošli vlast u to trenutku, jel? Da, SPS je nekako kao neka mirođija svugde, znači oni su svugde prošli, preživjeli sve to, pored svega koje su one krađe radili. Znači, evo, da izuzvemo i sve te i ratovi i sve to, kažemo, okej, bilo rata, ali jebi ga, to se desilo, nisu oni krivi, da, to izazvu. Oni su pokrali neviđene pravde. Mislim, konkretno na Milošević i oko njih, krug ljudi oko njih. Ali moram da si priznati... Niko nije odgovarao za to, niko nije odgovarao. I zato što niko tad nije odgovarao, zato se stvorio onaj sistem posle i zato smo došli do ovoga sada. Znači, ono što jedino može da promeni ovde stvar, a to je da posle neke promene vlasti, kad god to bilo, da sada je za 10 godina, dođe do promene sistema i dođe do lustracije svih tih ljudi. Znači, sad kad mi neko kaže ono, ja sam za to, za mirom, brate, ja sam za revanšizam, kraj priče. Znači, počistiti, mora nekad, ne, jednom u ne znam koliko godina mora nacija da se počisti. Od svog đubreta, od svog taloga. Nažalost je tako. Ljudi u kožnim kaputima obrali su moga oca na neko pusto ostrvo što zvalo se